Ja, recimo, tebi se desilo nešto jako, mislim, slušajte ovu priču, nezgodno ako sam razumio. Gde si bio u Meksiku? Bio sam vam u Meksiku, tamo sam snimio spot. Desilo mi se nešto što ne bi svom najvećem neprijatelju zaželio. Ja vam imam rođendan 4.3. I snimali smo spot 3.3. u Tulumu. Bio sam u mjestu Tulum, to je blizu Cancuna. Dobro. To je mjesto jako mirno. Prije nego što sam letio, gledao sam da li se tamo dešava nešto strašno ono i stvarno sve piše divno, sjajno, bajno, sve top. Ništa, išli ja i moj prijatelj David tamo i poveo sam svoj kamera tim, snimatelj iz Berlina, svi smo išli tamo i snimali spot cijeli dan i rezervirao sam u restoranu stol da slavimo moj rođendan. Još su bile dvije djevojke koje su isto u mom spotu. I sve je bilo top, stvarno bila super atmosfera u restoranu i ne znam šta mi bi, kako i tamo vlada korona, do jedan sve radi, restorane, a klubovi do tri. Ja nešto navalim, ajmo ići u klub. A ovi svi govori, Mateo, šta ćemo u klub, idemo da spavamo. Nešto u meni je bilo, bio sam sretan, snimali smo super spot, rođendan mi je, bilo su tu puno emocije, pozitivne emocije. Ništa, ja njih nagovori, idemo u klub. Znam neki klub koji radi do tri, idemo tamo. Ništa, idemo mi tamo. I bili tamo do 2:50. Ja se moram usjeti, ja moram to objasniti. Sad mi izlazimo iz kluba, ja stojim i ja sam rekao te dvije curama, otiđite oko taksija da pričate zbog ono, da nas vozi do hotela. Ja sad, ovako ja tu stojim, udaljeno se bilo gdje ti tu sjediš. Ja ovako stojim, posmatram te cure, gledam. Gledaš u dupe. Ne, gleda sve kako izgledaju, zamišlja neke stvari, top, sve super. Ovako, baš sam seksualne stvari. Pa, šta ja znam, ovako gleda. Snimatelj sjedi tu gdje je trotovar sa nekom curom, a moj prijatelj David još je u klubu, tamo izlazi vanka. Ja gledam, odjedno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, du, pucnjava karta. Ja ne znam šta se dešava, ljudi vrište, znači ne znam šta se dešava. I znate onu riječ, noge mi se tresu od straha. To sam prvi put doživio da su mi se noge tresle od straha. Ja sam prvo gledao te cure, oni su se svi kliknuli dole na vozačovu stranu. A pucnjava je bila, znači gdje su vozačna strana, tamo su pucali, njih 12. I kako ne želim sad stajati tamo da mi pogodi metak, ja trčim do tih cura i kliknemo se. Ja kažem taksistu, please open the door. Kažu on, no, it's too dangerous, ono, ja kažem, ok. Ja kažem curama, ja ću vam otvoriti vrata, pošto su cure bilo u štiklama, ono, ne mogu da trče. Svi smo bili u panici. Ja vam to sve ispričavam brzinski, ali to se dugovlačilo. Stradao neko. Sad ću vam ispričat. I sad ja polegao cure u taksi unutra da legnu. I šta ću, to vam je bila jedna sekunda o čemu razmišljate, ja počeo trčat. Ništa nisam gledao oko sebe, jer me strah bilo da će ovi koji pucaju ići na našoj strane. Da će krenuti ka vama. Bravo. Dobro. I ništa, ja počeo trčat, znači bio sam brži od Usain Bolta. Kakav Usain Bolt? Znači nisam znao da mogu tako brzo da trči. I trčimo od jednom, 1, 2, 3, 4, tuf, četvr mrtve ljude. Strašno. Ali to je bio obračun klanova. Bravo. Znači ja sam gledao te narkos filmove i mogu reći publici, šta gledate na televiziji, to je zaista tako. Znači, nije izmišljeno. Znači, točno tako što vidite, to je to. A dobro, i ovi naši ovdje koji su se obračunavali po Beogradu, volio bi reći, morali to da vide. Volio bi reći gledateljima da budu oprezni, da stvarno savjetujem da ne idu na večer, mada čak po danu pucaju. I da ne ide tu u Meksiku. I sad sam htjela to da kažem. I ne baš van rezorta. Ali, da, ne van rezorta. Ne, sad sam morao nešto reći zbog toga. I sad da skratim priču, hvala Bogu, nikom se nama ništa nije desilo, sve je okej. Taj isti dan, znači rođendan mi je, stižu mi poruke, sve mene ne zanima to, stvarno sam pod stresom, a nikome ne mogu reći svoje emocije, ljudi će se, ono, bit će im strah, sve, znaš. Ja kažem njima, bili smo cijelu noć budni, već je bilo 7-8 sati jutri, ja kažem svak svojim putem, želim jednostavno da šetam i to je to. Idem ja na gradsku plažu, kao što vi kažete, resort. Dobro. Šetam, lagam. Jedno ja vidim vojska, hitna pomoć, ne znam šta se dešava. Ja hodam do tamo, čovjek leži... Još mrtvih. Nije mrtav bio, čovjek leži ranjen, znači upucan tu. Znači, toku dana, u 11 sati popodne.
Pa da, pa nebezbedna država to. Da li dan, da li večer, nebitno. Znači ti klanovi od gore iz Signaloa, iz Acapulco, Mexico City su se spustili prema dole Tulum. Znači jako je opasno, ali moram isto da pohvalim Meksiko, savršeno je stvarno. Sve je top, sve je top. Znači, top. Priroda... Zastanje, ovdje moram samo još nešto da ispita ako ti je ostalo što da kažeš, ali opasna priča, znači evo, generalno pamet u glavu i oprezni budi. E, bravo, to je ta poenta. To je poenta. Kada putuje?